Gdje se ljudi po prvi put snimam igricu koja nemam pojma ništa. Tak da odmah idemo taju nju. Evo ja ne znam ni kako pokrenuti igricu, šta je ovo? Ok, evo namjestio sam avatara i to bi trebalo biti to. Evo sad! Ok, jel mogu ja početi? Ta uradi. Jel sad opet moram praviti novi? Ne, ta evo. I tako se ja mučim jedno 15 minuta. Uspio sam uć! Na poklon, napokon! Ne mogu nekako približiti kameru, ne mere. Jedino što znam o ovoj igri je da je 2D Minecraft. A ja mislim da to nije, zato što vidio sam kao neke bosseve i oči, pa ja mislim leteći te oči. Pa zato mislim da baš i nije 2D Minecraft. Pa sam zato instalirao ovu igru, da probam igrati i da nešto probam. Ok, skonto sam za početak da se drvo ne lomi ko u Minecraftu, da trebaš 5 godina lomit cijelo drvo, već moraš samo to nešto malo. Za početak sve mi je craftovano, imam sikiricu, imam sve. Najbrže je ovo nešto, ne ovo je nešto sporo, šta vi kažete, ja to malo ubrzam. Ok, valjda je ovo dovoljno. A šta je ovaj tu čikica ovdje? Halo ti čikico. S tim čikicom ne mogu ništa, ne mogu ga udarati. Oći fiši. Neću ja dat fiši, šta je ovdje? Ovdje. Oj. Ovo nešto šemsa neki. Isto u komentarima napišite šta sljedeće da snimam, nebitno koliko prostora zauzimalo ili koliko koštala igra. Mislim, Mark mi se već instaliruje. Gdje sam ja? Biješ gore, se mogu vratiti uopšte gore. A čekaj, ja imam baklje. Nisam to znao. Neće ja dole ići čuti, nisam ja za ovog prvi put u životu igram ovu igricu. Prvi put zapravo išta vidim u ovoj igrici. Jel mogu postaviti torč? Rekao bi da ne. Kako se postavlja? Kako te postavlja? Možda se i ne mere postavlja. Jesi ti? Aha, možda je ovo torč koji se postavlja. I onda kad sam postavio to, možda postavim ovo na to. Nije, ne! Me ubite me, trojk, Zeka! Zeka će me ubiti. Tako. Uspio sam, to se postavlja na zidove kao, šta sad s ovim, kako se to sad? Jel moram srušiti to? Šta treba tu? Aha! I sad uzmi ovako. To što jednostavno ne mogu uzeti, upiće mi Zeku. Zašto Zekčevi napadaju u ovoj igri? Šta je s ovoj igri? Šta je neću da me Zekčine napadaju, šta je Ajde! Tako, ok, znači ovdje sam pokupio sve. I kak ja sad inventory otvorim sa čim? Kak zatvorim? Aha, kad kliknem tab mapa ili šta već se otvori. Ne mogu zatvoriti inventory, taju! Taju! Zeka me napada! Kak ja sad da izvadim mač? Jel, već imam mač u rukama. Ovo je teško zeca ubiti. Možda još jednom da otvorim ovo pa onda zatvorim, pa nije! Jel ovo? Nije, jel ovo? Nije, joj, mašala bre, mašala! Uspio sam, uradio sam nešto! Nemam pojma šta, ne znam šta sam kliknuo. Možda treba negdje kliknuti nešto. Nemam pojma. Idem ja gore i šta ima gore nemam pojma. Znači, skontuo sam da ovo nije 2D Minecraft. Šta je ovdje tu, voda? Neka. Ništa, mogu se kupat. A vidiš, shift mogu držati baklju. Kako se crafta u ovoj igrici? Vidiš. Ima, ovo su ukrali iz Minecrafta, ovi babone. Vidi patak! Ne mogu ja plivat. Mogu plivat. Ne mogu plivat. Mogu plivat. Šta je ovo? Šta je ovo?
Jel ovo horor igra? Nemam pojma. Nešto mi se čini da jest, znaš. Da li bi ja trebao ići van? Alo, hoćeš me ti ubiti? Hoćeš me ubiti, ubio si me! Super! I šta se desi kada umrem? Ništa. Trebam čekat. I ponovno sam sponan sa mojim stvarima. Ok, neću ja tamo ići, idem ja na drugom smjeru. Ok. A šta se desi ako padne noć, ako uopšte ima ovdje noć? Nemam pojma. Ja mislim da je ovo nešto horor igra, ne znam. Malo se ja plašim ovog, nadeš. Prvi put igram. A šta ja, otkud meni šuriken? Jel to iz česta? Oj, ovdje se nešto promijenila pozadina. Ček, zašto se samo odjednom tako promijeni? To je onako kako kad bi ja pravio igru. Mislim, ja pravim igre u Scratchu malo bolje. Nije baš ko na primjer neki tamo ne znam ja smeće može skočiti aj ćao već. Malkice je bolje. Malo više. Evo, svakako ću objaviti nešto što sam pravio na Scratchu, jednu animaciju. Ovdje isto jedna pećina ima, vjerovatno će nešto biti dobro u njoj. Ali ja sad ne kontam šta je poenta igre. Vjerovatno sam preživiti što više, vjerovatno slično kao Minecraft. Moj ti, šta je ajde. Taj I vam ne mogu prijeći, zato što ima jedno drvo. I zbog jednog drveta ja ne mogu prijeći tamo, otići. Moj ti, a čekaj, možda mogu prokopat dole. Čekaj, vidiš. Pa mogu! Čekaj, ne mogu proći. Mogu! Bil? Šta je ovo, dijamanti u zemlji? Otkud dijamanti u zemlji? Gdje su dijamanti? Hoću ja dijamante. Ja imam šurikene, ja sam postao ninja. Ušao ja neđe. Prokopo sam ja, neđe, ne znam gdje. Šta me zečevi ovi prate? Ne mogu ja sad gradit blokove kako? Mogu gradit. Uspio ja. Maj ne. Šta sad, kak sad? Jel to ja imam lightsaber? Šta je ovo? Šta je ovo tu? Šta je ovo? Rope. Bomb. Šta će mi bomb? Nisam ja neki trakaš. I kak sad da zatvorim ovaj chest? Zatvori se chest! Nije, što nije? Nije tab. A u svakoj normalnoj igrici bi tak trebalo, zašto ovdje tu ne funkcionira kak treba? Šta? Ne mogu ni mrdat svi, šta je ovo? Šta je sad bilo ovo? Joj! Ova će mi igra košta života. Šta je ovo? Vjerovali vi ili ne, krešovala mi je igerca. Gdje sam sad ljebat, još uvijek imam šurikene, a kako otvaram inventor, jel ovo? Nije to, joj, kako otvaram inventori? Ako uopšte ima inventori, mislim da ima, logično da ima. Znači vam gore ne idemo vame. Ali šta je s inventori, joj, zeko. Muta. A gdje je kako inventori, otvorite se. Jest! To mi je reakcija. Kada bi to trebalo biti za pauzu, možda to jest pauza kao. A pusti to. Jeste uglavnom da te kao pauze i za settings i to smeća. Pumpkin, šta će mi pumpkin? Da neće Iron Golema crafta. Šta si ti ljebati? Ode! To neki zec u nečem. Oj slime! Ubio sam slajma! Ne znam zašto. A šta je ovdje tu dole pećine? Ajde tu ući. Nadam se da ću preživit, vjerujem da neću, ali... Ajdemo! Kad držim shift, onda upali se ova baklja. Neću ja moći vratit. Hajde, nema veze, hajde. Ma nema ovdje ništa. Jebati. Kako se sad vratim, to je dobro pitanje. Parkour ne radi. Parkour opcija je istekla. Kako ta? Ma ne mogu postavljat. Evo ga. Mogu sad postavljat. Joj, ne vidim ništa. Šta si ti?
Postavi ovako. Otkudi? Uj, šta je? Šta je? Šinko? A koliko ja puta smijem umrijeti u ovoj igrici? Nemam pojma, vjerovatno beskonačno puta. Ajde ti ovo, postavljaj ovako. Šta si ti neka vaza? Nemam pojma, ajde. Trči gore, nek da me ubije, nešto me čeka i prepriječio put. Nemoj me sad s***mu. Nemoj, neću, bješ brš. Da li ima ograničen broj puta kad smiješ uvijek, nemam pojma. Vjerovatno nema, pošto nisam nigdje vidio, a moguće da ima, vidiš. Šta je ovo, neka ruda? Nemam pojma. Ajde, plivaj! Aha, ovo je da skoči, ne mere plivat, ovaj ne zna plivat. A vidiš, ovdje nije više prokopano, pošto je bilo prokopano. Valja opet kopat. A vidiš, može se držati sam. Mislim, znao sam ja tu, ali sam zaboravio. Ajde, hoš iskopat se. Evo ga, sad trebam uzeti. Uspio sam. Aha, otvorio ovo. A šta su ove stvari ljevati? Aj kasnije o tome. Joj, ali se ljudi nakupilo, alo, ljudi, pustite me, ovdje, ovo je sad moja kuća. Jel mora ovo drvo da bude moja kuća? Jel mi treba kuća? Ja mislim da treba meni kuća, pošto kad sam instalirao igru, bile su slike kuće, više kuća zapravo. Pa vjerovatno da trebam onda kuću. Joj, šta je ovo pustinja? Šta sam u pustinji došao? Zašto sam u pustinji došao? Kako sam u pustinji došao? Ne želim biti u pustinji, ali ću izgleda morat, pošto nemam gdje drugo. Ne želim u kevove, neću, šta je ovo? Ja mislim već opet neki slime će me ubiti sada. Ne želim da me ubije, znate. A šta je ovo, ne radi parkour. Ovo se postavit, kak se postavlja? Što se ne mere postavljati u zraku? A ne mere se postavljati u zraku. A to je onda valjda samo kao u pećini. Joj, opet ovo drvo, joj. Jel ima u ovoj igrici fall damage? Izgleda da ću to sada testirat. Da vidim. Pa, ne mogu propast, dobro, još bolje. Ja mislio sad ću ja umrijeti. Slobodan sam! Jel ribica ubija? Ne ubija. Dobro, jel ovaj leptiri ubijaju? A? Košćur. Zašto je ovdje košćur? Ti me ubijaš, te ne bi trebala ubijati, ti bi trebala da jes mrtve samo. Ubiće me, ova ima preko 100 health, ubiće me, ima fall damage. Ima fall damage. Pitam se zašto se ne mere skipat ono na početku. Hajde idem ja sad vame i nadat se najboljem. Evo dolazimo do onog horornog dijela. Šta je ono leteće? Nemoj, ja sam vitez. Nemoj mene dirat, šta je ovo? Ali je paranoć o zombijuće. Imaš šurikene? Ne, miše šurikene. Zašto se ovo ne mere skipat? Ovo namjerno napravio da me nerviraju, a? Mislim da je polako počela padat noć. Danas sam se zapitao zašto ne pada noć. Sad sam, I am ready. Nisam ready, joj, mali šurikene ne rade ništa. Ali zato dolaze još dvojica. Dođi. Nemoj, nisam ja za toga. Ja mrt, neću. Ovo je bomba. Dobio sam bombu. To je 2 bombe. Bila je jedna. Zašto nije pisalo da je 2, sroma mi bilo. Ajde pokušat kuću napraviti zato što vjerovatno treba kuću. I tek sam sad skontao da ne je ona kao hunger bar. Ne mere se ovi četovi uništiti. Je mogu postaviti na tu neđe. Aha.
Na cvijet ne mogu izgleda. I onda moram uništiti cvjetove. Ali neće da se unište. Kako da uništim cvjetove? Kako da uništite cvjetove saznaćete u sljedećoj epizodi. Ajde, ćao!